Dobar dan i dobrodošli u podcast Narodnog pozorišta u Beogradu, Pauza. U ovom podcastu bavit ćemo se temama koje proističu iz predstava na repertuaru drame, opere i baleta Narodnog pozorišta. Pričat ćemo o svemu onome o čemu se inače često priča u pauzama između dva čina ili u pauzama između dve predstave. Pričat ćemo o osjećanjima, debatovat ćemo o raznim važnim temama za nas lično kao i za društvo, a pričat ćemo malo i o pozorištu i pozorišnom životu. Moje ime je Ana Konstantinović, ja sam pozorišna rediteljka i u ovom slučaju urednica podcasta Pauza. Danas, za jubilarni prvi podcast i prvu epizodu, imamo tu čast da je naša gošća, prvakinja drame Narodnog pozorišta u Beogradu, Nada Šargin. Hvala. Ćao, Nado. Ćao. Kako si? Dobro, ti? Danas nije loše, lep je dan, sunčano je. Inače, mi se nalazimo ovde u svečanom salonu i tačno iznad Francuske ulice, tako da smo onako prisutni i u gradu, a prisutni smo i u pozorištu. I mislim da je to ovako super, kao jedna veza sa nekim, nekom stvarnošću koju je naše pozorište postoji. Jedan od, da kažem, povoda glavni za ovaj razgovor je bila premijera predstave Nora, koja se desila u decembru prošle godine, u režiji Tatjane Mandić-Ligonat, gde naravno igraš naslovnu ulogu, mogu da kažem ovako, kako da kažem, lično izuzetno nijansirano, izuzetno neverovatno i zaista svima preporučujem predstavu. Da. Ali ovog puta bih voljela da popričamo i malo više o tome i o samom procesu rada i o tome šta sve ta predstava dalje sada donosi nama kao gledaocima i kao umetnicima. Negde sam evo pročitala, sad ću da citiram iz reči reditelja Tanje Mandić-Ligonat, kaže ovako: bizarna je činjenica da 100 godina, čita vek, Nore nije bilo na repertoaru Narodnog pozorišta još od 1921. To scensko izgnanstvo Nore je zapanjujuće. Danas, u vremenu kada žene širom sveta govore ne, a njihovo ne raznim oblicima zlostavljanja i stega izaziva polemike, podozrenje ili aklamacije, neophodno je igrati Lutkinu kuću. Ono što neka kao ta prva tema koja se izdvaja je pitanje toga da je Nora feministički komad, kako se često kaže, i taj protofeminizam i tako dalje. Pa mene sad zanima, pošto je to jedna vrlo ovako tema za debatu, kako se tebi to čini, to pitanje? Taj komad je o čoveku koji hoće da pronađe sebe, koji u stvari u jednom trenutku dobije tu svest da u stvari ne zna tačno ko je i da hoće da istraži to, da čuje sebe, da čuje svoje misli, da toliko više ne živi to šta drugi od njega očekuju. I ja to gledam iz ugla, ono, kao da je komad je pisan, to je Ibsen i sam rekao, da je on to pisao za ljude, mislim da je ta Nora je čovek i da iste takve neke probleme kao što ima Nora, ima i neki muškarac, ne baš iste, ali slične. Tako da je meni to jako bitno i ono gde sam ja mogla lično da se pronađem, pošto ja nisam kao Nora ni vaspitana, niti je moj otac ni približno bio njeno, niti moj muškarac, niti jedan muškarac kojeg sam volela, ni približan Torvaldu. Tako da ja nju negde u tom smislu, u te neke odrastanje, te linije i tako tih nekih stvari kako je ona učena, nisam mogla da se mnogo identifikujem lično, ali znam takve žene, čitali smo i razne romane, gledali filmove o takvim ženama, susretala sam ih, posmatrala iz daleka, iz bliza i našla sam nešto njihovo kroz sebe da dam u toj ulozi, a ono što mi je bilo blisko je to što ona kaže hoću da sebe dovede do neke najbolje verzije sebe, da to tako kaže kako se danas kaže, da sa sobom se dobro porazgovara, šta ona hoće, ko je ona, da ispita sebe, a to je meni blisko. I mislim da je on to u stvari pisao za sve nas, tako i rekao, ne samo za žene. Da, to je stvarno jako je važna ta tema, kako da kažem, samoaktualizacija identiteta. Yes, i stvarno je dominantna, stvarno kad je, da. Ali jeste to super što je on u to vreme, znači nekoliko godina, jedno 8-10 godina pre Nečiste krvi Bore Stankovića napisao Noru, što ja kad sam videla u tim podacima, stvarno mi je bilo malo i čudno, znaš. Ja obožavam Boru Stankovića, baš. I baš je dok smo mi negde imali premijeru, išla na RTS-u serija Nečista krv, vrlo uspešna. I onako gledam tu seriju i mislim se kako te sve žene tragično završavaju. Znači, ili su na silu udete, ili idu u manastir, ili su silovane, ili su ubijene.
ili ovo ili ono ili ovo, to je jedan takav ono poklopac na sve njih i kao ti, kao da to sve eto to tako ide. A Ibsen je odlučio, eto, skoro 10 godina pre toga u jednoj potpuno drugoj zemlji, u drugom kraju Evrope, da ovu ženu spase. Iako, verovatno ćeš me pitati i od njegove malo inspiracije iz života po kojoj je malo pisao Noru, ona nije baš se spasila, ali to što je on hteo nju da spase, da joj da i tu i veliku šansu, i kuću, u nasleđenu kuću, da ima gde da ode, i da ima neki zanat u rukama i neko obrazovanje, da ipak može nešto da, na kraju krajeva može da proda tu kuću i da živi godinama od toga. A da, i tako je to meni bilo plemenito i lepo, da je on njoj dao sve uslove da ona nastavi svoj put u tom smeru u kojem ona hoće. To mi je bilo jako dirljivo, jako lepo, iako mnoge žene i dan danas okamali, u vreme Bore Stankovića u Srbiji, ne znam gde, nisu imali gotovo pa nikakvu šansu. Govorimo o tom materijalnom, finansijskom, ali to mi kod njega bilo tako lepo što je to sve tako smislio i skrojio. I evo sad, bila je baš divna Jelena Stupljina na poslednjoj predstavi, Milena Predić i Gomela, moji koleginica koju obožavam i drugarica privatno, i drugih, i muškaraca, i žene koje su samo spominjali to kako je to aktuelno, kako je to aktuelno, a kad je pisano, pa onda neko pita kad je pisano, ja kažem 1808, i svi kao, ja ne, mislili su da nema ni 100 godina, znaš, ne. A opet što kaže Tanja, nije igrano. Jeste pravi trenutak, ali jeste pitanje i to zašto nije igrano. Onda neko kaže to, eto, tako zvuči malo. Kao, pa muški reditelji, znaš, me sanima i ta tema, možda... Može biti jedno odgovor, da. Da ne, da neko ne skuti pogrešno, šala je bila, a ovo i prosto ima i toga. I zato i trebala jedna žena to da uzme da režira, ako je već ta ženska tema. A opet smo i Tanja i ja uvek govorimo, nije samo ženska, tu se radi o ljudima, da i mnogi muškarci se isto tako osjećaju, neki svoj način, ali isto tako kao Nora, da moraju sebe ipak da ispoštuju i na neki način pronađu nekim zrelim godinama, jer i mnogi muškarci i danas i u našem društvu takođe žive pod očekivanjima iz tega društva i da budu dobri muževi očevi i da zarade i da zaštite i da budu junaci iz bajki i da budu ovo i ono, nije ni njima lako i na njima je ogroman takođe ovaj pritisak, kao što je neko pričao zanimljivo, kako utiču bajke na devojčice, ja kažemo kako utiču bajke i na dečake, znači on im treba da nekog poljubi i da se sve reši, da on ustane iz mrtvih i da zle veštice nestane. Znači prosto ovaj, i na njima je teret veliki društva, nije samo na ženama, ali ono što jeste istina da žene nisu ravnopravne ni dan danas, recimo ni u mom poslu kako smo plaćeni i tako, samo ta, recimo, materijalna, samo ta strana, a i o tome da koliko ima ko prostora, ali se stvari pomeraju. Tako da, ipak je Ibsen jako pametno u to doba to napisao, baš da žena bude glavna lik, da je ženska ipak negde tema. I što ti kažeš, aktualno, aktualno, i evo ove moje koleginice, kogod dođe, kakve rečenice, pa to sve danas radi. Te rečenice koje ona izgovara, koje ovi neki drugi likovi izgovaraju. Mnogi žene su mi rekli, pa ja, to sam ja, to sam ja, u nekom smislu. I bili su i neki jedan bračni par, meni vrlo blizak, koji su bili, mnogo smo, mi moramo da razgovaramo u našoj kući privatno, da nam se ne desi ovo što se desilo. Jako je zanimljivo, živo, jako je živo, jako zanimljivo, sve je onako i bolje, bila i su neke reprize koje su se potpuno odlepile od poda i poletele, svaku predstavu još nešto nađemo, publika vidim da baš voli i prati, tako da... Jeste aktuelna i mogla bi da pričam evo bez pauze o tom projektu i o tome, pa ja mislim, stvarno sati. Da, stvarno je jako inspirativno i stvarno je zanimljivo koliko je u stvari ta, naravno, Nora i u stvari Lutkina kuća, jel? To je isto jako važno reći, mi stalno svi govorimo Nora, Nora. Da je kako je u stvari Nora i jedan simbol upravo toga što on je izabrao baš ženski lik takav kakav je, kao jedan simbol upravo te neke teskobe, verovatno, individue koje mi danas apsolutno osjećamo, mislim, preneseno na mnogo nekih nivoa. Pa ali mislim, jako je važno stvarno to što si pomenula, čini mi se nekako
postoji taj univerzalni nivo zaista i kod Ibsena, to je jako snažno u predstavi, stvarno prevazilazi, da kažem, pojedinačna pitanja, da li su to feministička ili druga, ali sa druge strane i važno je nekako i te konkretne stvari nekad iseći, kao što si sada rekla, upravo vezano za kapitalizam, za finansije, za to gde živimo, za ekonomski status. Pa vidiš što je zanimljivo, neko je bio pitao od novinara s RTS-a zašto danas, zašto se nije igralo pre. I setila sam se da smo nešto pričali mi na probama, Tanja jako dobro pripreme te uradile, na svaku temu je imala fantastične govore i o tome kako u stvari u vreme komunizma, socijalizma, žene jesu bile i domaćice i radile i mnogo toga je bilo nad njima i nisu imale skroz baš iste mogućnosti kao muškarci. Jeste to, ali nije bilo to toliko kao kad je pitanje kapitalizam, pitanje kapitalizma, taj novac. Nije se toliko pričalo o tom novcu kao danas i kao tad. Inače, te zemlje odakle dolazi Nora su konstantno u kapitalizmu, ali mi smo imali taj iskok, jeli, u socijalizam i nismo, naši roditelji nisu toliko pričali o novcu koliko mi danas pričamo, koliko se oko nas priča. Novac, moć, pozicije. Nije to toliko, nije bila faca neko ko na nekoj poziciji toliko. Ljudi su malo više poštovanja imali prema duhu nečijem i prosto i druga, postojala je ozbiljna srednja klasa i tako. Sad to se srednja klasa onako svetski umire, jeli, postoju te razlike od sve veće i sve više dece, sve gore i gore živi od svojih roditelja i taj novac nam se uvlači u konstantno u jezik, u svakodnevni govor i to je isto ona pametno primetila da eto u vreme komunizma to i nije bilo takva tema, sad ko neko pozajmio pare pa ne može da vrati, mislim u tom smislu banke, nešto ljudi nisu brinuli toliko te brige, tako da ima verovatno i ima i taj deo koji je zanimljiv, ali zanimljivo je to što isto Tanja pričala da je on govorio sam Ibsen da kada žene i radnici, što je danas pogotovo aktualno u temi radnika, kakve uslove i kakva prava danas radnici nemaju kao pre davno, u nekim vremenima velikih depresija i krize, pa nažalost odmah posle toga i velikih ratova, što sve nekako sve i kod nas nekako sve nažalost sliči tome, da kada ti ljudi, radnici i žene dobiju svoj glas, pravo glasa, prava, da će se sve promeniti i mislim da je upravo samo da eto dozvolimo da se to desi, iako kapitalizam trenutno odlazi u nenormalne sfere, pravljanje razlika između bogatih i pa uskoro svi ćemo ovi drugi, mi svi verovatno. Da, sad dobro, to je sad stvarno jedna ogromna tema koja bi mogla jedno 10 podcasta da raspravamo sve pod teme i pod priče, ali evo ja sam baš izdvojila, istražujući sve te stvari, jednu temu koja je delimično povezana, to je isto kao ovaj, prekarijat, jel? To prekarni uslovi rada i ta nestalnost. I koliko je u stvari to vezano nekako i za nas i u pozorištu, koliko god postojale i zaposlenja i nezaposlenja, uvek smo u nekakvim nestalnim uslovima i negde u nekom od članaka koje sam čitala, govori se o tome kako u stvari ne može se borba jednog pokreta odvojiti od borbe drugog pokreta. Pa kaže, 99% stanovništva je povezano tim istim problemom prekarijata. I recimo, tu su sa temom feminizma, i neću raditi navodnike, to nije tačno, sa temom pravog feminizma, tu su i klimatska pravda, besplatno obrazovanje, javni servisi, medijske slobode, radnička prava, stanovanje, zdravstvena nega, sve te neke teme koje se opet prepliču sa svim tim, da kažem, socijalnim nekim temama, koje mislim da isto i kod Ibsena, koliko god je to jedan podsloj, ja sad evo pokušam da otvorim i neku drugu temu u kojoj se možda malo manje priča, ali mislim da Ibsen negde isto ima tu u vreme kad je on pisao svoje najveće dela je upravo nastajala parlamentarna demokratija u Norveškoj. On je u stvari u samom korenu nastajao takvih, da kažem, struktura. On već primetio šta sve može da se desi i gde su opasnosti prevelikog kapitala, gde su opasnosti marginalizovanih grupa koje nemaju dovoljno, nemaju dostupne sadržaje one koje su im neophodne za život. Bez se rađa i velika frustracija. Koliko je to već u korenu nekih, da kažem... To je to isto sad trenutno. Juče baš sam gledala neku emisiju, dokumentarnu emisiju o tome.
baš i u Americi i uopšte u svetu i ove velike filme i Apple i svi dica da ih ne imenujem, ovi koji plaćaju manji porez od nas, koji mnogo, mnogo manje zarađujemo, koji gubilaju svoj kapital, kapital se nasleđuje sa oca na sina i još veće su dobiti i I kod nas šta se isto događa u nekim raznim industrijama, kako se tim i nekim kapitalima iz inostranstva daju svi uslovi da pojedu sve naše male privrednike i ljude koji pošteno pokušavaju neki biznis da održe. Znači, na tome se ozbiljno radi i to je velika, velika opasnost. Ljudi ti, naravno, koji se bogate, oni sa bogaćenjem, to je psihološki dokazano, misle da su bolji ljudi od svih ostalih, da su oni vredniji, bliži Bogu, ne, božanstvima, ne znam. To prosto tako u psihologiji ide i običan siromašni čovjek dobije na lotu, odjednom u psihologiji se promeni, isto misli da je veći, bolji, značajniji od drugih zbog novca. Pozicije moći i svih tih u stvari pa nekih ono, ne kažem i kompleksaških stvari koje vode neku ličnost, tako da to je jako zanimljivo i sad ti svi nemiri za koje mi znamo i ne znamo i po Parizu i po Nemačkoj, ne znam gde socijalni nemir će biti sigurno sve veće zbog te frustracije tog poklopca što smo pričali za žene koji sada nad svima onako je jedan poklopac koji će samo da proključa i da eksplodira zbog frustracije, besa i mržnje koja se javlja. Dobro. Radite što vam je bolje. Samo zapamtite jednu stvar. Ako ja sad ponovo budem gurnut na dno da se tamo valjam u blato lako, ali dobijem otkaz, vi ćete mi tamo praviti društvo. Deca vas čekaju, gospođa Helena. Taj drugi svjetski rat, ta borba tih ljudi, vera u to da će svet biti bolji, što mi sad imamo baš u vremenu zla serije koja će okrenuti na RTS-u. Ti junaci, ti ljudi koji su tako stradali, davali, verovali da svi budu jednaki, da svi imaju jednaka prava na zdravstvo, na školstvo, na ovo. I eto, samo posle, ne znam, nekoliko desetina godina je to sve potpuno drugačije. Jako je zanimljivo. I taj krug mora da se okrene. Nadam se da neće biti svetskog rata, ali to će opet da dođe, opet će mase da polude i da traže jednakost i da taj kapitalizam prosto mora da se smiri, mora da se dovede na neku zdravu meru, ako uopšte kapitalizam ima ičeg zdravog u sebi. Da, to će prosto da dođe. Pa to je da, i to je stvarno meni super isto zanimljivo, konkretno sad evo nekako pokušamo da uvežemo i Noru u sve celu tu priču, ali stvarno je jako važna, jer neki zaplet u stvari potiče iz te činjenice da Nora nije smela kao žena da pozajmi novac i odatle kreće da je novac bio potreban. Bez pitanja muža. Tako bez konsultacije. Muža i otac. Pa nije mogla, nije ni zarađivala. Tako je. Znači, to su strašno važne teme. I opet je novac potreban za nešto što je vezano za zdravlje, ljubav i tako dalje. To je ta strašna dilema koja mislim da negde isto rezonira danas, jer to svi osjećaju kako novac nas, nažalost, osim što je velika tema i politička i društvena i naravno neiscrpna, da je nekako nešto što strašno utiče i najličnije na naše zaista najličnije neke duševne teme. Tako da ne možemo da odvojimo ovaj Norin duševni razvoj i njenu ljubav od toga što se dešava najneposrednije u njenoj okolini. Da, i njen muž baš u tom trenutku, on postaje direktor banke. Direktor velike banke na početku komada, kome traje dva dana, posle dva dana ona sve to napušta i razbuca. Znači, on postaje direktor banke, on dolazi na jednu ozbiljnu poziciju sa mnogo većim platom, bonusima i primanjima, gde to može taj njen dug vrlo jednostavno da se reši. Ali eto. E sad, što me još zanima, vratila bi se na ovu temu. Zanimljivo je da ga je Ibsen stavio da bude direktor banke. Da, stvarno je zanimljivo. I stvarno je zanimljivo da je to kako ti izgleda, da je Nora između ostalih stvari, to ona je i žena direktora banke, jel? I to je negdje... Sad. Da, mislim, vrlo je zanimljivo, što stvarno se osjeća nevjerovatno u postavi taj
niz tih, da kažem, perspektiva i tih pozicija koje sve se kriju u Nori, tih uloga koje, da, koje su u Nori prisutne. To je stvarno... Da je fantastična glumica, žonglerka. Da, da, pa zaista, i to je stvarno, mislim, stvarno fascinantno. Mislim da to isto ima veze sa nekim današnjim, da kažem, barem evo ja kao ženska osoba, osjećam ovaj, to mnoštvo uloga koja čini mi se je stvarno nametnuto i društvom i naravno nekim, i nekim da kažem, unutarnjim procesima. To je stalno nekakve em psihološke, em društvene uloge koje moraju da se igraju. I mislim da to dovodi do toga da su žene ono danas na ivici burnouta. Znači, to je i naša percepcija, to sad možda malo filozofiram, ali recimo i žene, ove glumice, žene i uopšte muškarci, uopšte nije bitno, koji imaju tu neku unutrašnju slobodu, neku slobodu sa sobom, ne žive sebe do kraja. Možda su tako vaspitani odrasli, hvala Bogu, divno, ili su to pronašli, im je to dato. Onda njima se otvara. Niti se nešto pretjerano trude da se nekome dopadnu, niti se nešto pretjerano trude da budu na nekoj poziciji, ništa, to prosto, recimo Glogovac je bio takav. To je bilo, on je bio slobodan, on je imao autentičan, ne govorim sad dobro, on je veliki dar, naravno okej. Ali on je imao, on kad sedne, on je stvarno lav. On ne mora da glumi u muškom društvu, da je lav, svi okolo njega upijaju to njegovo prisustvo i tu njegovu snagu i lakoću. I nema glume, nema poze, nema dogovora, pravljenja nekih šema. Sve je istina, sve je sloboda. I takvih ljudi ima. Vratno, kad je neko autentičan i slobodan, onda zaista stvarno daje dozvolu svima oko sebe da i oni budu autentični. I to ljudi vole da budu prisutni takvih ljudi. Samo malo razmislite o tome ko je oko vas stvarno svoj. Pa makar on nekada pravi neku glupost, nije bitno. Nekako je to uvek titra život, neke vibracije, vitalitet neki, jer je prisutan, jer onako. Tako da je to su stvari o kojima treba da razmišljamo, a ovo što kažeš jeste i nama se i kao glumcima svašta nešto pogotovo danas nameće, ali to će sve da padne u vodu. To neće da se održi zato što to što je unutra, to što je vibracije, to ne može da se izreklamira, to ne može da se ispozira nikad, to ne može da se prešminka, znači ne može. I ljudi će za tim unutrašnjim uzbuđenjem sve više i da idu, sigurno. Da, to je stvarno zanimljivo. Sad, eto, u kontrastu sa tim što govoriš, recimo, isto često se dešava, naravno, već smo 100 puta čuli i to je apsolutno tačno, da je veoma mali broj ženskih uloga, da je mali broj i tako dalje. Međutim, stvari se mnogo poboljšavaju, čini mi se, da, i ima i više i spisateljice, i editeljice. Samo imamo Kalinu sad, Kovačević na narodnu fotografiju veliku, glavna vodeća uloga u godinama Vrana, imali smo Noru, to je premijera za premijerom. Pelikanska, imali smo da. Lilju Blagojević u podsjetite me koji je komad bio u pitanju, dobro, sjetit ćemo se. I Vanja Idus sada sprema glavnu žensku ulogu na maloj sceni u Narodnom, u veliku. Dušanka Stojanović takođe imala premijeru. Tako da ima, recimo, u Narodnom pozorištu je to sada ove sezone, tako se da, tako stvarno deluje. Mi, ove da sezone, Boga mi, žene, ove vode. Mislim da je to svuda, nekako po celom svetu se to desilo prirodno, valjda, da. Zato što su to teme koje su se zaista subuknule. Otvorile, da. Tako da mislim i da sveže su. Tako je, i stvarno su toliko, to je baš bio taj, što ti kažeš, lonac koji će samo što nije eksplodirao, to je svi osjećaju taj naboj, tako da nekako ima neophodno. Ima puno tema, ima puno neispričanih stvari, zanimljivo je. Neko je rekao pre, evo, Balša nas snima ovde iza kamere, naš Balša Rejte iz Narodnog i reditelj filmski uopšte. I baš kad izašla njegova serija Petica, koja se meni jako dopala,
na RTS-u i to su pet žena glavnih, jedna je baš glavna, Jelena Đokić igra. I neko je rekao, ma kao žene glavni likovi, baš u mom prisustvu, ma daj, kao ko će to da gleda. To je tako uzbudljivo bilo i toliko ljudi je reklo da im je baš to bilo uzbudljivo i što jedna žena vodi ratove sa svim tim svetom oko sebe, koji nešto se suprotstavlja posle neke tragedije i tako. To je toliko bilo, znaš, i sad i ove neke druge serije gde su žene glavni likovi, toliko je uzbudljivo i te osobe su tako pogrešile, ali ta sumnja i to nipodaštavanje jedno je postojalo, dok sad to nije buknulo i preko serija i evo ovih nekih, hvala Bogu, i predstava da su stvari ženske teme jako uzbudljive, baš zato što nisu toliko ni izlizane, ni ispričane. Da, da, pa evo i Milena Marković, Minova Nazar, mislim. O, Milenica. Naravno. Da, tako da to su sve... Milenice kraljice, to su. Pa da, to je stvarno... Možemo spričati o ceo podcast. Pa da, to je to sledeći podcast. Nasledniku Bore Stanković. Pa da, pa stvarno. Stvarno je neverovatno. Tako da, da, ovaj, osjeća se ta neka priča. Sad ono što mene isto zanima je, da li ti negde, i kako uopšte ti se čini da su, da li si primećivala ranije te stereotipizacije u tom smislu, recimo i kao glumica, da li, si, da li je postao nešto kao, evo, ovo je moj tip bio i sad ja sama svi mi daju ove uloge. To kao nije tako... to kod nas samo, to kod mnogo gore u drugim zemljama. Jeste, slažem se. Meni je Lorić pričao i neki drugi ljudi, Beštić mi je pričao isto kad je radio u Nemačkoj, naš Beštić iz Narodnog, pa neki drugi ljudi takođe, recimo u Nemačkoj, to je to, ti si za to, kao ti igraš to. Da. Čak sam se skoro nasmijala. Mene to nervira, a ja to mrzim, ono, baš mrzim. Dobro, ako neko izabere, u redu mi je, ako neko izabere kao glumac, ja ću da idem u tom pravcu ili hoću da igram samo lepotice ili hoću da igram samo komediju da se smejam ljude ili hoću samo antiku. Meni je to u redu ako ti izabereš. Ali ako ti imaš potrebu za vrcavošću i za nečim drugim, jednom stvarno kreativnošću i maštom, onda me jako iritira to i ja jesam isto takođe negde počela na filmu sa tim nekim ulogama ove koje su malo, tako kažem, ne znam, ovakve i onakve žene. I onda, naravno, pošto si ti pokazao volju i voliš svoj posao i ušao si u neke uloge do kraja nekih žena gde si ti morao da se poništavaš i svoju ženstvenost i senzualnost i tako neke stvari, da poništiš u tim ulogama, mislim, te žene se jako muče, nema mesta za ove druge sfere i ti se stvarno potrudiš kao glumac da svoj posao uradiš do kraja kako treba i onda naravno kada tu uspešno neke stvari odigraš, neke ne, naravno reditelje naravno da će ići ako im treba ta vrsta da će zvati tebe, to je logična stvar, ali ti si tu da kažeš ne, ja želim nešto drugo, dosta mi je, idemo dalje, hoću ja da istražim kao i Nora šta sve mogu, čega sve ima u meni, ko sam sve ja, pogotovo sa godinama i razvojem ono ženski raznih tema u glavi. I meni se recimo dešavalo da sam na filmu pravila pauze i po dve godine, samo sam odbijala zato što su bile uloge te, ništa ne krivim reditelje, potpuno ih razumem, što te zovu za to jer znaju da ćeš ti to dobro da odigraš, ali jako mi je smetala sumnje drugih da ti možeš nešto drugo. Dok, naravno, to se isto boriš i razbiješ im tu sumnju, jer to je njihova percepcija, to nije tvoj život, to je njihovo. I neko ostane kod njih na kraju kraja. I to mi je bilo jako zanimljivo, ali recimo u Nemačkoj isto sam čula sa više strana da ovaj ti je za ovo, ovaj za ono, mene to izluđuje, ja to nikako ne volim, sve ako to nije tvoj izbor. Znaš, to mi je baš onako, nije nekako, nije mi uzbudljivo meni lično. A tako da, eto, ima toga, ima, mislim, raznih stvari ima, mislim, na razne stvari, neko nekoga pokušava da iz svog ugla gleda, da ukalupi, ali to jesu uglovi i viđenje nekih drugih. I moraš da, što kaže Nora, baš me briga šta drugi misle, preko glave mi je toga šta drugi misle, ima da mislim svojom glavom i da bude onako kako ja kažem. I tako, kad negde oslobodiš se sebe na kraju krajeva, onda i sebe to... može da se promeni, mogu ti stereotipi da se... Kao jedna glumačka emancipacija, to tako. Sada došao je trenutak u kome ja sam takođe... Pa i sad, evo, trenutno, recimo, baš toliko se snima da mnogi moje koleginice su dobijale najrazličitije uloge i baš je to, da nekog vidiš u nečemu potpuno što nisi očekivao i to je super, svežina, ritam, odmah neki vitalitet, ona da još više nego što bi neko drugi koji je to igrao 100 puta dao. Tako da,
samo je pitanje mašte i igre. Meni se stvarno to daje kvalitet, mislim, stvarno je razvoj, ako gledamo u celini pozorišni i filmske serije pogotovo, da. To stvarno dolazi do opšteg razvoja kada se malo promene uloge, kada se malo nešto, možda je teško u početku, možda ima prvo 2-3 promašaja, što je okej, jer se proba, a onda se dođe do nečega što je stvarno rast. Mislim da ne može da se raste bez toga nekako. I bez rizika, da. Da. Što je to, recimo, čak opet vraćam se na Noru, to je taj strašni rizik koji ona napravi, koji nekako preuzme i prepusti se tom riziku. I mislim da je to stvarno jako inspirativno. To je slobodan, da. Jao, Nora, Nora, nikada se ti nećeš opametiti, od uvek si bila rasipnica. Mah, da, rasipnica, to mi je dobro, od uvek govori samo. Nora, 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 nije ni tako glupa, ni šašava kao što vi svi mislite. Nisam ja, Kristina, do sad ni imala toliko, da sam mogla da rasipam. Bilo je dana kad smo oboje morali da radimo. I ti? Da, i ja. Prevodila sam, kreirala, prekucavala, lektorisala, ma svašta još. I umetnost i udobnost je isto problematičan, ono što je Bovi, Devi Bovi rekao, čim dodirneš čim si negde siguran u nekoj sferi gde si u svojoj umetnosti, beži odatle, to nije dobro, idi dalje, rizikuj, nemoj da ti bude udobno, jer primećujem da mnogi umetnici uopšte u umetnosti, kogod se negde ušuškao da njegova umetnost je pala, što je u redu, što da je napravio i šta je napravio, ali za mlade ljude, ljude koji su u tom vitalnom nekom dobu najboljem je dobro da im ne bude previše udobno. Ne mislim da se muče i da sebe muče, ne mislim ni na šta, mislim ono s nekom psihopatijom prema sebi, mislim ne ništa ono tog tipa mrač, mislim da zamrače sebi um, ne. Nego da rizikuju. Da rizikuju i da se ne plaše rizika. Da, mislim da je to onaj, to kad dođeš do te neke ivice, pa sad neka deluje strašno, ali u suštini je trenutak u kome najviše možeš da porasteš. Da rizikuju, da istražuju, da maštaju, da se igraju. Tako je. Da se igraju. Da, to jeste tačno, da. To jeste negde isto tema koja stvarno onako se provlači, da ta vrsta uopšte rizika izbora, ličnih izbora, izbora pod uticajem drugih ljudi, to je stvarno isto jako... Svi smo u tome na neki način, apsolutno. Svi smo odrastali u nečemu. Svako za sebe može sad ispriča svoju priču, ali dobro, rasteš, odvajaš se od roditelja, pa od ovoga, pa od ono, tražiš sebe. Da, mislim da to... Svako ima tu priču na svoj način. Apsolutno, da. Sigurno. I to je, mislim, stvarno nekako da kažem, univerzalna tema isto o kojoj možemo da govorim. Jeste, ja sam se isto pitala šta je tog Torvalda, Norinog muža, ko je njega, znaš, mi sad, Ibze nije imao toliko vremena, sad on je izabrao Noru i bavio se njom. I kaže, meni je tata naučio, meni si ti, mene uticao, i onaj društvo, a ko je na njega uticao? Možda je baš majka, mislim, možda ga je baš majka naučila da žena treba da ima tu poziciju, ili otac, ili neko drugi u njegovom životu. Tako da je i pitanje i Torvalda, ko je njega takvog narcisoidnog, tako nesigurnog napravio. Da, i mislim da je stvarno, opet, meni je neverovatno i kod Ibzena, a i sad to naravno, pitam se i u sopstvenom životu, jeli, kako je stvarno jako lepo ispletena ta mreža društvenog i psihološkog. Da, to je stvarno kod njega potpuni balans. Neverovatno je, ne možeš da uopšte proceniš šta je to psihologija lika, a šta je stvarno nekakva okolnost u kojoj je taj lik stavljen. I to je, mislim, stvarno nekako jako nešto što čini svako može da se identifikuje, jer ne postavljam da se mi tako osjećamo. Gde je stvarno moj izbor, gde je okolnost koja mi je nametnuta na neki način. Izvojila sam još jednu stvar za tu marginalizaciju žena koja mi je bila stvarno neverovatna i to sam je pronašla, nisam ranije za to čula, to sam pronašla u članku, mislim, na portalu Mašina, gde kažu da u istoriji umetnosti čuvenoj nema žena. U prvom izdanju nije bilo žena. Znači, u istoriji umetnosti, koja je bila najpoznatija istorija umetnosti koju su svi čitali, na njoj čak mnogo toga radili, na osnovu te knjige, tog pregleda, u stvari nema nijedne žene. I to je stvarno nešto, to je zaista, su to i pokazatelji gde ipak postoje stvari koje, ne kažem sad da je to jedini razlog, naravno, ali postoje mnoge stvari na kojima ipak treba skretati pažnju, mislim, to su stvari koje prođu. Sve smo sada, već svi toliko se priča o tome, jesu žene bile u nekim gorim pozicijama, u nekim kulturama, neljudskim, mislim, kao što Nora kaže, ja sam čovek, Torvaldu, kao i ti, znači, ne govori se o tome da sam žena, feministkinja, ali ne, čovek imam ista prava, to je istina.
i ima da se radi na tome, to je isto istina. Mislim, i dalje postoji neko ko taj je strašan otpor, neki i dalje postoji ta stigma, ako bi neko rekao ja sam feministkinja ili feminist, pa postoji. Tu i dalje postoji jedan strah, šta to nešto militantno, strašno, neko sad to će nešto mi se desi. Mislim, što pritom je stvarno isto tema za debatu, evo, ne stajem ni na jednu stranu, samo otvoram kao priču da je nešto što je vrlo zanimljivo. Eto, čak i sam Ibsen, se na trenutke rekao radnici žena će promijeniti sveta, onda je rekao ne, meni što se moram za ženska prava. Da. Ali s neke strane taj individualizam koji je kao što ste ti Tanja često govorila je stvarno nešto što je i Ibsenu, a i danas je najzanimljivija tema. Kako ne svrstavati se nigde, a opet imati čvrste stavove. Da. Mislim da je to nekako teško. E sad, ono što ste sad pomenula, to je vezano za ženu kao objekat. To je isto nešto o čemu ovde i Tanja baš priča, govori u svojoj riječi reditelja. I mislim, to je negde Nora kao lutka, Nora kao lutkina kuća. Mislim, to je taj jedan vrlo, da kažem, u ovoj predstavi je to nekako, i u samom tekstu je to nekako prikazano kao metafora nje kao nekoga koja je zaštićena i tako dalje. Međutim, to je upravo kao što Tanja ovde naglašava, baš onako opasan put ka tome da se žene ili bilo koja druga bića posmatraju kao objekti, a ne kao subjekti, što vodi ka svim drugim strašnim stvarima, od nasilja pa nadalje. Da. I nekako mislim da je to isto jako važan segment ove predstave, da se to ipak prikazuje na jedan vrlo suptilan način, ali vrlo jasno koliko je strašno kada se neko tretira kao objekat. Makar to počelo od lepote, čak i na neki lep način, kao po znacima navoda, to deluje, ova žena je lepa, ali onda u stvari se ulazi u tu opasnu objektifikaciju koja... Pa njoj to i otac učio, da žena treba da bude ta lutkica krhka koju će muškarac da zaštiti, da bude lepa, spremna, da, znaš, zabavna, vesela, da ne opterećuje, ima toga, ima danas takvih žena koje se jako trude da udovolje ovim muškarcima i tu nalaze negde svoj identitet i sreću i vrlo su dobri igrači, vrlo dobro znaju kako, šta da im kažu, kad, to su uglavnom iz nešto patrijarhalnih sredina i kako i one da dođu nekad do svojih ciljeva, tako da ima tu igre. Nisu tu žene, jesu žene u toj poziciji objekta, ali nekada mi se učinio, tu ima mnogo dubljih stvari, isto zanimljivo možda za neku ulogu, komad, film, kako god. Kako i neke žene dolaze do svojih tim igrama, prihvatanjem tih igara, pa onda svojom igrom, nekim umećima ženske prirode, kako dolaze do svojih. Da, i obrnuto, i koliko često. Da, mislim da ta nekakva dihotomija, naravno to kad kažeš to je odnosi se svakako na svako ljudsko biće, mislim. Da. Mislim tu sad da li je muška, da li je ženska, nije ni važno, ali uopšte ta pitanje objektifikacije. Nekad su i muškarci i objekti žena. Tako je, svašta se tu dešava, da naravno. Da dobavi šta nju i treba. Mislim, ma da kao je svačega, da. Istorijski gledano, mislim, eto da čisto budemo fair, da ne bude da smo sad kao nešto. Ali žene jesu više u toj poziciji, to je definitivno dokazano, što ti kažeš, eto je samo imamo preko imamo te... Imamo papire, imamo kao sve podatke. I preko toga da nemaš mnogo, da nemaš nijednu ženu u istoriji umetnosti kod Johnsona, jel da smo to da, rekli, da se nisu ni, vjerojatno im nije dozvoljavano da se bavionicu shvatane ozbiljno, jer su stavljene sa strane, ili su pod pseudonimom. Ili on kad je stvarao, kad je pravio pregled, nije smatrao to značenje. Ili nije smatrao to značenje, da. To je istina. Što je u stvari negde... Nisu one imale više, nisu one imale tu poziciju, jednako ni prostora i ove koje su vjerojatno bile jako značajne. Tako da to je sve isto. Meni se nekad čini da ta interpretacija mnogo više izmeni sam koren koji je možda, čak je možda i postojao neka vrsta ravnopravnije pozicije, ali godinama, pogotovo sa uspostavljanjem tog onostva, čestog patriarhalnog i tog moći, sistema moći, se to napravi se distorzija. Ja mi namjerno ispričam da ne bi baš zato što feminizam, zašto sad stigmatizuju ljudi ili tako reaguju, zato što se ponekad on smatra agresivnim, znaš, i onda ljudi se osjećaju napadnuto i onda imaju odmah otpor, jer im nije baš ni objašnjeno da su i oni u stvari feministi na neki način, da i oni žele to i jednaka prava i za sebe i kao za žene i za radnik i za sve, razumeš? I zato potenciram ovu priču da će i muške priče neke da se otvore posle možda ove ženske priče, da će oni, ne želimo ni mi da budemo prinčevi i da se od nas očekuje da poljubimo mrtvu uspavanu devojku i da se ona probudi, ne želimo ni mi da nas tako doživljavaju i nas u pogrešnom učinu. Znači, žene jesu bile u mnogo lošoj poziciji i jesu nekako ugnjetavane, da tako kažem, vekovima.
ali mora pametno o svemu da se govori, da se ne bi napravi u stvari i otpor i neki kontra, znaš, nego da, naravno, i muškarci imaju potpuno pravo da se, znaš, da se izraze i da kažu šta njih tu sad, ko je njih naučio da tako razmišljaju, da se i oni nekako oslobode i da pričaju o tome i šta njih, naravno, steže i da nađemo neki dijalog i onda će to mnogo lakše da ide. Onako ako je malo samo jedna strana priča i možda čak i agresivno ili kako god, onda to može da izazove usporavanje procesa, tako kažem, ne može da zaustavi proces, ali može značajno da ga uspori. To je neki moj utisak, ne mora da sam u pravu, ali da treba pažljivo i da treba razgovarati o svemu, ali davati i ovoj drugoj strani prostor, ajde da razgovaramo šta to izaziva ono, u njima da tako razmišljaju. Bilo vam je zabavno da budete zaljubljeni u mene. Ma kako su to reči, ej? To je tako, Torvode. To je tako. Kad sam živala kod tate, on mi je iznosio svoje stavove, svoje mišljenje o svemu i svačemu. Onda sam ja preuzimala te njegove stavove. A kada sam ponekad i drugčije mislila od njega, krila sam to. Jer sam znala da mu se moji stavovi neće dopasti. On me je zvao svojom lutkicom! Igrao se sa mnom. Kao što sam se ja igrala s svojim lutkama. A onda sam prešla u tvoju kuću, tebi. Kako se ti to izražavaš o našem bratu? Mislim, onda sam iz tatinih ruku prešla u tvoje ruke. Ti si ceo naš život uredio po svom ukusu. I ja sam preuzela taj ukus. Ili sam se samo tako pravila. Ne znam više tačno. Ali jesu žene, evo sad stvarno, evo i u mom poslu otvara se nešto. Polako dolazim, ali nismo imale ni to, ja jesam, ja ne smijem da se žalim, ja sam imala i prilike, i igrala, i trudila se, sve u redu, ali mnoge žene, za razliku od mene, nisu imale tu jednaku poziciju, recimo, u našem poslu, i to se sada, ja mislim, menja na bolje, i to ipak se neke stvari menjaju. Mislim da je super, evo baš to da kažeš, što nekako, vrlo često i ljudi koji su, po znacima navoda, privilegovani, recimo, ako bismo rekli da si ti imala priliku i privilegiju da neke stvari radiš zaista u životu, drugačije od nekih možda drugih, da upravo vi sad o tome i govorite, da je to stvarno strašno važno, da skrećemo pažnju da ljudi koji kojima je okej, moraju da govore. Morate da budete svoji, slobodni, da zahtevate i od sebe i od drugih to što vi hoćete. Ne može se samo kukati, ćutati i mora da se bori čovjek, tako da nijedna pozicija u stvari nije dobijena tek tako. Tako da to da, mora da se kaže. Ja sam skoro nekoj koleginici rekla, moraš da kažeš. Ona je, ne mogu više, ne znam šta da idem. Kaže, moraš da pričaš svima da kažeš i to će da se otvori. I jeste se otvorilo. Moraju ljudi da se bore i žene da govore šta im smeta i da se bore za sebe. Nema ćutanja i nema ono, stalno neko drugi mi je kriv, to je ovako svetski problem, ali da. To ne. Jeste, to je apsolutno našto što se sad dešava, što kao je to, kao kako naći sad to što kažemo osnaživanje, kako naći snagu. Mislim da to ima isto nekih jako lepih primjera i te solidarnosti koja je stvarno prelepa, pogotovo među ženama. Solidarnost je jako bitna, da. I mislim da tu čak postoji u tom, eto baš to kada neko nešto izađe sa nekom pričom, temom ili evo čak imali smo ovaj primjer, naravno čuveni Nisam tražila, jel ili Me Too, naše primere, naš Me Too, kako bismo rekli, gde se zaista gomila žena, jednostavno jedna drugi podržala, ne samo žena, gomila muškaraca, gomila ljudi, to je zaista bilo veliki broj ljudi, mislim da je to stvarno jako važno, da nekako budemo i hrabri, da kada vidimo da je neko drugi možda bio hrabar, i mi stanemo na tu stranu, mislim, jer taj svaki mali glas znači. Pa zato što život se, osjetiš snagu, osjetiš život i onda to je bolje od svake glupe droge, nego prosto osjetiš život sebe i tu treba da čovjek ide. A sad kad bih te pitala nešto za da sad me zanima, ta tema opšte emancipacije, generalno lično i glumačke, da li postoje neki trenutak u kojem si ti lično onako osjetila da kažeš, wow, ovo je za mene baš bio jedan čin emancipacije i baš mi značilo da se prisjećaš nečeg, da je nešto bilo baš za tebe važno? A baš Nora, iskreno. Baš Nora mi je bila važna. Nisam ja nju najbolje razumela kad sam to počela da čitam, baš sve ono što sam već pričala, da nisam tako odgajena, da nijem kontakte mnogo s takvim muškarcima privatno, intimno, ne.
I ovaj, jo, pa što ovo radiš, što ovo kaže, pa sam bila ljuta, pa sam onako bacim te, samo što nisam vređala, ono, zašto ona to radi, zašto ona, onda je bilo i nekih mladih plenginica koji su gledale neke probe i tako to, ovaj, zašto ona to radi, zašto neka, znaš, nekad ne možeš da se, i mislim da mi je ona data, da mi je Bog dao, da baš uđem skroz i da pokušam da razumem te žene, zašto one to radi. Zašto one toliko žangliraju, glume, ponižavaju se sebe, smanjuju da on izgleda veći? Zašto? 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 Pa... I onda kad kreneš da kopaš, da, i onda to je neka emancipacija, kad ti počinješ da razumeš jedan svet potpuno uz kog ti nisi iznikao kao ona. Tako da razumeš taj unutrašnji njen svet. I moram da kažem ovo, desilo mi se sad 11, kako smo igrali, ali kad je to bilo, pre nekoliko dana, i pre toga 2-3 dana sam imala nekih problema i tako malo mi je i duh ranjen bio i pao mi i organizi, sve sam tako. I počela sve koje ja moram 2 dana pripesao da ponavljam, toliko imam teksta, rekao i radnje i svega i moram da ponavljam. I krenem da govorim taj tekst i da ulazim u nju i takvu snagu dobijem. I svi ti problemi išće nekako u meni nestanu, kako kažem, jer sam ih i ja verovatno i malo, kako se kaže, preuveličala i doživjela pogrešno i sve, ali ja sam preko nje dobila jednu emancipaciju te ženske snage koju ja imam, ali ona ima veću. I prosto sam tako, kad sam počela ponavljam tekst i to kako se ona bori, kako ona osjeća, kako se ne da i kako ne da tu svoju ljubav, pa i to na kraju i svoje razočarenje ne da, pa i ne da svoju odluku, i taj vitalitet, ta snaga. I onako ponavljam njen tekst i samo dobijam snagu, čistim se i samo mi se to nešto što me stezalo, rastezalo. I onda sam u fazonu da meni je ovo u stvari dato da shvatim kolika je ta ženska snaga i kako žena može svašta. To je stvarno apsolutno. To je stvarno jeste osjećaj koji se dobije. Da, stvarno, taj, divna. Vitalitet, što kažeš ga. Pa nekako, i to sam, čula sam da sam to isto negde govorila, kako u stvari se često čeka kao Ibsen, sad Nora, da, ovo Bože da. Zvuči nešto. A u stvari... Uglavnom da se uradi hladno, jednostavno, da. A Tanja je to smisla, hoću thriller, hoću brzo, hoću energiju, hoću vitalitet, mislim... Ja sam tu, mislim, ozbiljnu kondiciju stekla s tom predstavom, svoju podigla na još jedan nivo, ali to tako radi, to je ona tako dobro smisla i tako je neočekivano za Ibsena, to su nam svi rekli, uopšte nismo očekivali ovaj ritam za Ibsena, jer se nekako očekuje da je on hladan i nekako suzdržan, i tako da se sve skriva, ova žena baš puno i toga pokazuje, ali eto, opet ću za kraj reći to, je meni, u stvari ona me je nekako emancipovala ljudski i u snazi i baš onako igrajući nju i spremajući se da igram nju i ponavljajući samo tekst ovako ja dobijem ogromnu snagu, nekako ovde mi se nešto pročisti, stvarno je fenomenalno igrati tako likove koji se bore i koji se izbore za sebe, mnogo, mnogo dobro osjećaj. Super. Dobro, ta snaga je nešto s čim bi mogli da završimo da, ovaj može, razgovor. Može. Hvala ti mnogo na vremenu i hvala celoj ekipi ovde i za kamera i svuda drugde u pozorištu. I nadam se da se vidimo u sledećem podcastu. Hvala što ste zvali. Hvala.